Udruženje prijatelje dece tradicionalno organizuje aktivnosti vezane za dečju nedelju. I ove godine preko LPA projekta smo obezbedili u saradnji sa školom Mladost posteljine za dečje odeljenje. Tako da na neki način i deca nešto daruju deci, što će verovatno uticati, ja se nadam, da bude što manje bolesne dece i ona koja su eventualno bolesne i moraju da leže na dečjem odeljenju, da brže ozdrave i da im sam boravak bude prijatniji. Eto, ja se nadam da smo im malo prekratili vreme, jer svi znamo, boravak u bolnici nije prijatan, niko ne voli ni da bude bolestan, da mu bude loše, a najmanje deca. Drago mi je što evo i sestre i lekari na dečjem odeljenju kažu da u toku dečje nedelje nekako se smanji broj bolesne dece. I eto, to me raduje, a volela bih da bude što manje bolesne dece, da svi budu zdravi, kao što je i moto ovogodišnje dečje nedelje, moje pravo da živim srećno i zdravo.